Uređen za medvede i koji dobio jedan potpuno novi sjaj. Pre svega i pre svake priče hteo bih nešto da kažem, osto bih da izrazim jednu veliku zahvalnost, nažalost sada pokojnoj gospođi Branki Vin, koja je svojim testamentom jedan deo svoje zaostavštine ostavila Beogradskom zoološkom vrtu i zahvaljujući tim sredstvima sve ovo ovde je i uređeno.